današnjem videu ćemo zajedno da ribamo kupatilom. Tamo da vam pokažem neke te trikove i vidjet ćete tako, mislim, nije baš mnogo zanimljivo, ali znam da ima dosta žena koje vole da gledaju i da sam i dosta vas je na Instagramu tražila da podelim kako ribam, šta koje trikove koristim i tako dalje. Tako da, eto, ako je to nešto što vas zanima, pratite video. Kada krećemo u ribanje, uglavnom krećemo od ovog dela gde je vice šulja. I ono što uradim je da u ovako jednu bočicu sa prskalicom sipam vode tople i sipam malo nekog sredstva za ribanje kupatila, tih keramičkih površina ili tako dalje. Koristim u principu jedno sredstvo koje je univerzalno za cijelu kupatilu, zove se, mislim, Sanitar. Kupljeno je u Limesu. Imam neki miris bosiljka, nije uopšte jako agresivno, tako da nema taj neki jak miris koji bi mogao da mi smeta, ali ne mogu sad i da kažem da vam je poput, ne znam, tih nekih jačih sredstava donesu, jer već ne znam nije čega, da će onako dok trepnete da očisti nešto, treba malo više strpljenja i da se ostavi onako malo da ostoji, ali u principu je efikasno, pogotovo ovako, da ga razredim i onda uzmem i sad ćete vidjeti šta radim s tim. Pomerit ću ovo ovako i znači uzimam i prskam sa tim bukvalno sve, i bočice, ovu kupatila, sve ovo, ovako, dobro naprskam. Gledam da ovdje baš ne prskam jako zbog cveća. Sljedeće što radim je uzimam jednu četkicu za zube, neku staru. I sa njom, ona je namenjena samo za ovako ova neka ribanja oko WC šulje. I tu uz pomoć toga izvlačim te neke. U principu, najveći problem su mi te naslage kamenca. Koji to uvijek izgleda nekako žučkasto i ružno, a zapravo smo shvatili da je kamenac u pitanju. Ove šapiće ovdje gdje se izvuče prljavština i oko same WC šulje. Sljedeće što radim, uzimam bref ovaj. Prvi put sam sad kupila, uvijek uzmem neki bilo koji od je to sredstvo za WC šulju. Nemam neko omiljeno, svaki put kažem uzmem ono koje mi prvo padne pod ruku, ali mi je bitno da ima ovaj zaobljeni deo. I to onako dobro načapkam i ostavim. Zatim u ovu činicu od gdje stoji četka uvijek je isperem, prvo sredim orivom, naprskam sa tim univerzalnim sredstvom i dobro orivam, a onda u nju sipam malo vode i dodam brefa. Čisto da kada ribam WC šulju među vremenu da tamo to sredstvo još koji put odradi posao, a i da sama četka bude uvek čista, da se ne skupljaju tu bakterije i da ne smrdi. Zatim sljedeće što radim, uzimam četku i sa četkom zalazim u ovo i dobro ribam. U principu WC šulja je nova i jako je dobro, mislim, održavam je redovno, tako da u principu nikad nije nešto zapuštena, prljava, da tu sad ima nekog kamenca pa da ja mogu da kažem neko sredstvo nešto pretjerano dobro riba ili ne riba. Ostavljam ovako da se ocedi i još malo da deluje. Za ribanje svih ostalih površina šta radim? U jednu ovako činicu, ovo je neka koja mi ničemu ne služi. Čaša, kao nije ni čaša, nego ne znam od čega mi je ovo, 100 godina imam. Uglavnom u to stavim sodium bikarbone, sredstva tog za ribanje. Kada sam prebacila u klumpicu, to sad treba malo više. Znači sredstva za ribanje, otprilike napravim neku onako smesu da bude gusta i dodam malo vode. Zatim uzimam jedan ovako sunđer, ovaj kao ima malo nešto kao i žice u sebi.
U principu stari je već, ne može da se koristi ni za što drugo, već je to i oslabilo, tako da mogu da ga koristim u ove svrhe. Znači, dobro to izmutim, zajedno sa sodom i karbonom uzmem, naravno ovo prvo pomerimo, i ribam lavabo, ribam sve te površine, kadu, oko kade, pločice i sve ostalo, ribam sa ovim. Super mi se pokazala soda bikarbona, ona onako još dodatno to pomogne tom sredstvu da bolje deluje, tako mi se makar čini. I generalno uvijek mešam sodu sa svim tim sredstvima. Mnogo ćete bolje sve te naslage sapuna, uribati, naslage svog tog, svih tih kremica koje padnu, svašta nešto, pena za brijanje i sve ostalo što ume da kane i da se onako požuti, da se ružno vidi. To će sve lijepo da skine i ta soda još dodatno da nagrize. To lijepo istavljam i malo ostavim onako da čisto dok od mene sve ostane malo da odstoji. Najbolji način, u principu čuje se i po zvuku kada je poribana kada su sklonjene te naslage kavenca, ali otprilike kada pipnete možete da vidite da li ste odradili dobar posao. Uzimam jednu ovako krpu, ovo je neka, ne znam, krpa koja mi je samo namenjena za to i sa njom umem da sredim pod u kupatilu tamo, što sam već sređivala taj deo oko WC šolje. Što se tiče brisanja WC šolje, najbolje mi se pokazalo da uzmem upravo toalet papir ili već ubrus neki ako imam i da onda pređem sa njim sve ove površine, jer sve ostalo mi ostavlja bukvalno vlačice. U principu za ribanje stakala koristim ovaj Clean Nair, čega god, otprilike nisam nešto sad opterećena tim sredstvima i jednu krpu, ova krpa. Imam drugu krpu za stakla, međutim prljava je. Može i ovako neka krpa. Već verovatno imate u kući neku krpu za stakla koja vam se pokazala najefikasnija. Sa ovim istim mjerom, dakle, brišem i ovo gde mi stoji kozmetika deo. Zatim uzimam mjer i ribam unutra ovde ovaj deo, uglavnom koji je najprljaviji gde nije hemija. Kada oribamo pod, ono što volim da oribam pod sve sredim, postavila sam otirače. Ono što volim da uradim je da neki ovako od ovih, kako se to zove, tih nekih mirisa, ovo je kao višnja neka, ulja neka, šta su eterična ulja, mirisi, neki nešto jeste uglavnom. Da uzmem malo i da kanem na ta ulja ovako u, možete da vidite, kanem jednu kap ulja ovako u toalet papir, da uvijek miriši na višnju kada obavite šta imate da obavite i povučete.
Zatim uzimam i vrlo malo kapnu na otirače, kao i na ovaj držač ovako. Ćemo staviti koju kapljicu ulja. Čisto da malo miriši. I sam kraj da podelim se vama još nekoliko trikova kako u toku nedelje održavam WC šolju i sve ostalo po kupatilu. Ukoliko nemam onih maramica za brzana brisanja, ono što volim da uradim je da uveče samo uzmem Sepsol i da naprskam WC šolju i taj deo oko WC šolje i da uzmem samo da prebrišem sa toalet papirom ili ubrusom ako imam sad trenutno nemam ubrusa, tako da znam da nije sigurno taj deo tu uvek čist. Ono što volim da uradim za sam kraj je da stavim nove čiste peškire svude i nekako mi je meni pričinjava zadovoljstvo kad su mi peškiri koliko toliko usklađeni, to je bar da donekle podsjećaju jedni na druge, nekako mi deluje kupatilo luksuznije, što nije uvek slučaj, imam peškira različitih boje, šta ja znam, ali nekako kada su mi svi peškiri onako nekako usklađeni, prosto mi lepše izgleda nekako kupatilo luksuznije i ono što čini da kupatilo svakako ne izgleda luksuzno jeste puna korpa veša koja je uvek puna i koju nikad ne možeš da isprazniš i koja bude prazna. To zadovoljstvo doživim jednom nedeljno na pola dana, kao i čisto kupatilo koje traje pola dana otprilike, ovo sve ostalo već posle prvog kupanja od pare i prašinčine koja padne već sutra to kupatilo izgleda kao da ga niste ribali otprilike nikada. Tako da sada u ovim momentima čistoće otprilike dođem i da skuvam kafu, da sednem i ovde da je popijem koliko mi se sviđa kako se sredila kupatilo svaki put. Ali nećemo to ipak raditi. Ja vas ovde pozdravljam i vidimo se sutra u nekom novom videu, a vi mi pišite kako vam se čini ovakav tip videa, da li je to nešto što vam se sviđa i da li da uvedem tako nešto češće na kanalu. Ukoliko još neki trikovi mi prosto bude mi malo sama da podelim, da i to uvrstimo u nešto što prikazujem na kanalu, pošto sam dobila par pitanja da li bih mogla da podelim te neki svoje, pošto na Instagramu stalno govorim da ribam kupatilo i ovo, svi znaju već da sam po tom pitanju malo bolesna, tako da u principu ukoliko vam je interesantno onda mogu tako da podelim za neke segmente kako ribam, šta ribam, te neke trikove. Eto, to je bilo sve za danas, ljubim vas i vidimo se, ćao!